Ljudi, danas igramo Brain Rot Evolution. Primetio sam da ste prošli video gdje smo igrali neku Brain Rot igru podržali mnogo dobro, tako da sam odlučio da igramo ovu igru jer je mnogo popularna na Robloxu, ima skoro 50.000 aktivnih igrača. Tako da sam rekao, jel te, što malo da ne zaigramo to? I ljudi, evo nas u igri, ovo je prvo što me dočekalo, bukvalno sam dobio neki poklončić, šta je ovo, 5 trofeja, može, vrete, što da ne. Idemo X i da vidimo šta imamo ovdje, mi smo Tung Sahur, to je prvi, bukvalno, od njega sam bežao u prošlom klipu kad sam igrao Brain Rot, bili smo u Tung Sahura zatvoru, ali čekaj, šta ja mogu da radim? Ima svoju palicu, brate, da, lupam, i vidimo, ovdje ima nešto kao health, mislim, neke jabuke sa healthom, ajde da udaramo to, -1, okej, šta će biti kad ga uništim skroz, ajde da vidimo i to, bam, opa, promašio. Bam, okej, i dobili smo jedan trofej, okej, znači, verovatno je cilj da ja krenem ovo da lupam jer vidim da se dole level upujemo, idem da lupam ja još ovoga. I ljudi, sad ću da izlupam ovu zlatnu jabuku, tu imamo koliko će ona da mi da, imamo 7 i sad 9 trofeja, čekaj, 9, 7, to je 2 trofeja sam dobio, to se nije isplati, jer brate, šta je to 2 trofeja, a moram 20 puta da kliknem. Jao, evoluirali smo, gledajte ovo, sad smo ova, kako se to zove, ajkula sa patikicama. Okej, vuče me ovdje da dođem do ovog, znači jajeta, okej, imam 10 trofeja, idemo kliknuo sam, za 10 trofeja mogu kupim jaje, kupio sam jaje, idemo klik open, opet klikći, šta sam dobio? Krticu, ne, vevericu, šta je ovo? Okej, imam vevericu iza sebe, vidite ovo, znači sad se krećem, ali izgubio sam trofeje, znači ja sam kupio ovu vevericu s trofejima, ali vidite, šta mi ona daje, mislim, idemo u inventory, valjda je tu, jeste pets, da, šta će mi on dati? Damage +1, to je brutalno, znači damage +1 mi daje ova veverica, krtica, ne, to je dog, šta, pa ovo ne liči na kjera ni malo. I ovdje imamo ovu Wikipediju da imamo koje sam sve Brain Rotove otključao i može, da, ima ovdje jako mnogo Brain Rotova, znači cilj mi je da otključam, sad mi je cilj da otključam bar ovu prvu Tung Park i da, znači u ovom klipu da Tung Park bude završen. I vidimo ovog lika, da, on je baš evoluirao, pogledajte ovo, on je neka mandarina. Idem ja bre da rešamo, +4 damage skida, ovo je mnogo dobro. Idem ja da završim bre ovo, jer stvarno hoću što pre da stignem i da evoluiram onaj Tung Park ceo da otključam. Sad sam primetio da u shopu imamo neki free chest, idemo da ga otvorimo odmah, jel sam ga otvorio, okej, ne, vjerojatno mi je u inventoriju, čekaj, items, da, imamo jedan gem i ovaj free chest, idemo open da vidimo šta ćemo da dobijemo, vidite, otvara se chest, daj mi nešto dobro, molim te, dobili smo kajš neki, šta? Čekaj, vidimo, znači to je kajš, idemo u inventory i da vidimo šta mi taj kajš daje, ne mogu, gdje je on, brate? Aha, evo ga, znači +10% damage-a, normalno da ću da ga uzmem, brate, što da ne, brate, pogledajte, +10% damage-a, idemo bam, i dalje skidam 4 šteta, ali verovatno će mi taj kajš dosta pomoći kasnije, kad budem još više evoluirao. Ljudi, evoluirali smo u krokodila bombardira, onako, baš iznenada, nisam ni primetio, sam htio da snimim kako evoluiram, ali samo jednom bam, bombardirao krokodilo, idi, begaj, gledajte ovo, znači bombardirao krokodilo, gde sad ovo, koji damage diluje, okej, odmah je uništilo, nije mi ni iskočilo koji diluje, čekaj, idemo vamo, koji damage diluje, verovatno će 10 fazon, bam, 11 damage diluje, odlično, brate, idemo nešto teže da uništavamo, pošto sam primetio da ima ovdje ovih životinjica, nisam pokušavao da ih napadam, idemo ovu životinjicu, chicken, idemo, bam, chicken, napadaj chicken, okej, chicken, diro, on mene napada isto, a dobro je, jači sam od chickena, molim te, daj mi mnogo, jer skinuo si mi pola healtha, daj mi neku dobru nagradu, dobili smo, par trofeja, ja mislim da se ono isplati, bolje ja da cepam jabuke dok još malo, bolje da cepam jabuke dok još ne ojačam. I skupljam za ovo malo jače jaje, jer ovdje vidim da su slabije životinjice, nije to, ali ovdje su malo jače, ovo je od 250, neću ni da pomišljam, baš sam daleko od toga, jako malo trofeja, ali blizu sam ovog jajeta od 45, razumete. Okej, ajde opet da napadnem pile, da vidim koliko zapravo dobijam, pošto nisam izračunao, matematika mi nije jača strana, nisam baš dobro izračunao koliko mi daje pile, ajde sad da vidimo koliko mi daje pile, bam, 3 komada, brate,
ali zato imam 52 komada što ću odmah da potrošim na ovo jaje. Idemo bam, kupili smo ovo jaje, idemo klik i šta smo dobili? Jaj, brate, ovo je onako, ne ređe, nego najčešće, brate, šta smo dobili? Žbu neki smo dobili, ajde, bar nek mi nešto malo više da, plus 2 damage, može, ok, to bolje nego plus 1 damage. I ovdje vidimo ovaj lešnik, da li će mi mnogo dati, ali patapi mi su tu, da li će me napasti? Neće me napasti patapi mi, ali ovaj lešnik, brate, ima jako mnogo health, neće trebati 100 godina da ga uništim. Tako da još uvijek neću da ga diram, idem ja na pile, brate, još uvijek za mene tu, jer, brate, onaj lešnik ima 3000 fazon health, znate kada ću ja to uništiti. Ali sve se više bližim novoj evoluciji, jer trenutno sam na 67% i ove jabuke mi mnogo brzo skupljam ovim jabukama ove levele, tako da evo već sam skoro na 80%, evo ga 84, 85. I ljudi, 1% nas deli od nove evolucije, ajde da vidimo šta ćemo sada da postanemo, gledajte ovo, znači 99 idemo, bam, 100, bum, i postali smo Champinazero, šta? Za ovog bre rota ni ne znam, ajde u inventory da vidimo kako se zove. Zove se Chimpanzini Bambi... Šimpanzini bananini, kako god da se zove, pogledajte ovo, plus 10 damage-a i health je plus 50. Dok smo kod bombardira krokodila imali health 30 i damage 5, brate, ovo je mnogo jače. Pogledajte sad koji damage ćemo da dilamo. Ajde vidimo, na jabuci, bam, uništi jabuku iz prve, tako da mi ni ne pokaže koji damage imam, znači preko 20, sigurno. Ajde na chickenu da vidimo koji damage dilujem, bam, 44, u 3 udarca ode chicken. Pa ja ću moći ovo da uništim, ajde da mu ga ukradem, ajde vidimo ko će prvi, vjerovatno, da, ne, ili sam ja. Nisam siguran ko je pokupio ovo. Ajde onda bika da rešim. Bik mnogo dile. Bik dile jako mnogo damage, ajde molim te. Dobro, mislim, jači sam ja od njega, a skinu mi je više od pola. Idem da kupim ja još jedno ovo jaje, nemoj najčešću stvar da mi daš, brate. Ajde molim te, daj nešto malo ređe, neće, brate, imam 2 ova žbuna, brate. Ali dobro, bar mi daje još više damage-a, 66 damage-a, dilujem, brate, dalje ovo normalno. Naranđu jedi, naranđu, šta će mi naranđa dati? Naranđa mi isto daje plus 5, ovog bula neću da napadnem, delo mi kao da je jači od ostali, ali pilo je lagano, ovaj bul je lagano, naranđa je isto lagana, ali ja mislim da ću ja evoluirati što je najjače. Ajde, naranđu, pojedemo, bam, evoluirali smo u patapima, njega sam samo čekao, pogledajte vi njega, kaka je to glava, gle ovo, znači mešavina babune i drveta, nisam siguran, neću da se vređam, izvini patapim, ali da li će me sad oni napasti, ovo je moja familija, razumeš, moji rođaci, razumete, neću ja s njima da se borim, ali zanima me iskreno koliko su jaki, ali prvo moram sebe da ojačam jer imam 53 ova trofeja i hoću normalno da kupim novo jaje, idemo bam, kupu jaje, nemoj nešto, ovo je ređe, zadovoljan sam. Imamo šta imamo od pets, da, imamo ovog, znači, Cool Lizarda, on je malo bolji od doga, mislim, očigledno, jer dog mi daje samo plus 1 damage, ovaj plus 2,25. Idemo na patapime, ali prvo da pokupimo, vidite ovo, vidite koliko sam stvari dobio. Claim. I da, napunili smo pola ovog bara, ja nisam ništa napao s ovim patapimom. Idemo na patapima, brat na brata, gledajte sad ovo, bam, 167, koliko diluje. Morao sam da pobegnem, brate, ste videli vi ovo. Ali zato chicken, ja mislim da iz jednog udarca rešavam, iz jednog udarca, bula rešavam iz 3, skoro 2, idemo chicken, bam, znači jedem ih u zalogaju, bam. Blizu smo sledeće evolucije, ali pre nego što evoluiram, da vidim koliko nam je još ostalo da popunimo ovih brain rotova, još 2 brain rota, znači nam je samo ostalo da popunimo ovaj Tung Park, ovo neka gorila sledeće, to je sigurno, ubeđen sam, i ovo je onaj, kako se zove, evo ga vamo, mislim, nije sad tu, ali tu je stojio, to sam primetio, evo ga vamo, ne vidimo kako se zove, znači on se zove Lirilarila, ko je dao imena ovima, ovaj lik će izgubiti od Lirilarila, ona će meni uništiti, brate, samo sam prišao i ona meni skidula skoro ceo health, ali Lirilarila je uništio Lirilarila.
respekt za lika, ali ja moram da evoluiram, moram ja da napredujem, moram i ja da uništim Larilu, kako bi evoluirao do sledećeg, brate, ovog Brainrota. I pritom da, skupljam 250 ovih, cilj je skupim 250 ovih trofeja da bi kupio ono najjače jaje, jer najjače jaje, mislim. Evoluirali smo u Udin Din Dun, brate, znači šta? Ko je njemu dao ime, brate? Da, pogledajte ovo, znači vi smo napucana pomoranđa, vidite kako stavimo, to je taj stav. Opet nisam ni primetio, samo sam bukvalno uništavao ove stvari i samo sam odjednom evoluirao. Znači pogledajte, sad Bula u 2 poteza lagano i jako brzo napada, što je fora. Sad ja mislim da mogu lagano da pobedim Brbr Patapima. Jeste, je ovo malo jači, gleda ovo malo ljubičasti, bam, ali Brbr Patapim je otišao, brate. Bukvalno mogu da pobedim i Brbr Patapima, znači sledeći na nišanu je Lirilarila. Znači ostao nam je bukvalno samo još jedan, pogledajte ovo, ostao nam je samo još jedan Brainrot i to je Larila. Znači bukvalno se vidi da je to taj, kada njega otključamo mi smo cilj za današnju epizodu pobedili, mislim ono, prešli smo cilj, to je to, prešli igricu, ali neću ja tu da stanem, meni je cilj da otključam sve Brainrotove, pogledajte koliko ih ima, čak ima i 2 secret Brainrota, to me baš zanima šta je. Toliko sam se zaigrao da sam zaboravio da sam skupio, mislim nisam ni primetio da sam skupio 250 ovih, kako zove, trofeja, najjače jaje, molim te mi daj nešto, ako mi daš ovo što može da se dobije u 50% slučajeva, brate, briši mi, gasim, ne znam, hoću dobio nešto, bar mi daj i ovaj kuruz, idemo, a ne, već sam to, da, idemo, click to open, bam, i normalno sam dobio najgoru stvar. Iako je najgora stvar, mnogo je jača od ovih ostalih stvari, znači, prvo ovaj cute kaktus, on mi više ne znači ništa, jer sam dobio ovog Hedgehoga, brate, šta je to? Mislim, ovo je Kjera, ali ne liči na Kjera, verovatno je ovo nešto ne liči na to što treba da bude. Chicken, bam, uništavam ga jednim potezom, 375, pa ja sad i Bula u jednom potezu uništavam, da. Znači, mi smo prevazišli te neprijatelji, idemo sad na Brbr Patapima. Ljudi, pogledajte ovo, znači, dobio sam nagradu 1500 trofeja, da li je to moguće? Sad ćemo napravimo veliko otvaranje ovih jajca. Idemo veliko otvaranje ovih najjačih jajca, brate, pogledajte ovo, 250 koštaju, a ja imam 1600, brate, tako da ima par komada da otvorimo, dobili smo ovog najobičnijeg, idemo opet, dobili smo opet ovog najobičnijeg, mene sreća, baš nema sreća u igri, dobili smo opet ovog najobičnijeg, brate, ovo više nije ni smešno, brate, daj mi nešto novo, brate, da me se shop, napokon smo dobili, brate, ovog, kako se to zove, šta je ovo, to je onaj, Kuruz, jeste kuruz, zabavio je mozak, ajde da pokupujem dosta ovih od po 10, jer njih mogu baš da kupim milion i cilj me da dobijem nekog ređeg, jeste, dobijat ću samo kuće, brate, verovatno u 100 komada, ali valjda će mi dati jedan gde neće biti kuće. Dobio sam mačku! Ljudi, da li ste vidjeli, bukvalno kako sam otvarao, samo jednom bam, 15%, 15, i još jedna mačka, 15% šanse su, znači nije mnogo, ali brate, ja sam zadovoljan, jer bar nisam dobio sve kučiće, brate. Ja ništa protiv kučića, ali pogledajte sad u inventoriju koliko ih imam, brate. Znači, klikao sam equip best pets i tu je, znači, chicken, tu je corn i tu je ovo je veverica, ja mislim. Sad imamo mnogo jake životinjice, ajde vidimo koliko ćemo sad damage da dealujemo, jer bukvalno imamo mnogo jake životinjice, bam, 411, da. Sad ću da mogu da pobedim cijel ovaj kao gang, vidite ih, brate, sve ove Brbr Patapim, idemo, bam, jedan je već pao, dobro, skino mi je dosta, ali idemo da vidimo da li će i drugi da padne, ok, pao i drugi, da li ćemo uspjeti da pobedimo i trećeg, jer imam jako malo healtha, ne, neću uspjeti, uspjeću, ostao mi je samo 5 healtha mi je samo ostao, znači još jednom da me napao, ja bi je zagubio sigurno. Ali zato smo u ovoj, vidite, gdje piše season, to je bukvalno pass, bukvalno smo otjučali životinjicu i to mnogo jako. Ljudi, otključao sam neki potion, Vince potion, znači WR Vince for 10 minutes. Ja, ovo je mnogo dobar potion, to ću da iskoristim bukvalno kad budem protiv ovog ne Brbr Patapima, nego protiv ovog Leralire, ovog slona papuči. Kad se budem protiv njega borio, imao da iskoristim taj potion da dobijem duplo, brate, ove trofeje. Ali sve sam bliži poslednjoj evoluciji, ovoj najvećoj, znači da ćemo postanemo neverovatan slon ko ovaj ovde. Znači, ostalo nam je još samo, znači, bukvalno smo, čekaj da vidim,
81%, samo 19% nam je ostalo. Ali, pre toga ću da otključam još jedan potion koji će mi, nadam se, pomoći da pobedimo i ovog bossa, odnosno slona. Znači, on mi daje luck for 10 minutes, znači to je bukvalno kad otvaram ona jaja. To mi se sviđa, to je mnogo dobro. Mislim, mnogo dobar ovaj potion. Nemoj da mi kradeš, brate, stridli, ovaj lik teo da mi ukrade, bukvalno. I ljudi, na 94% sam, 98%, znači bukvalno rešim još jednog patapima i ja sam na novoj evoluciji poslednjoj, nevjerovatno, idemo, bam, evo ga, lirili larila, bukvalno, pogledajte me na što ličim. Cilj za danas smo bukvalno ispunili, ali hajde da vidimo da li ja mogu da pobedim ovog larilu. Znači bukvalno menjam cilj mi je da pobedim larilu. Idemo, bam, popio sam potion i napadam odmah, mislim neću odmah, normalno ću odmah, bam. I ja mislim da ću ga pobediti, iako mi mnogo skida, možeš brže, pobedio sam ga, ljudi. Znači, mi smo bukvalno prešli ovaj prvi park, Tung Park smo prešli lagano. Ali sad kao nagradu idemo da otvaram ova jajca, samo bukvalno da skupim još malo, znači da otvorim dva jajeta, ali sa onim potionom gde sam dobio onaj luck, razumete, onu sreću. Znači sa tim potionom sreće da bi dobio nešto bolje, jer nisu baš ove životinjice koje imam, ali mogu mnogo bolje. Nadam se da će onaj potion da mi pomogne dosta u tome. Samo da skupim još malo trofeja, znači kad već koristim taj potion da otvorim što više mogu. I evo ga, skupio sam 921, to je valjda dovoljno, znači idemo inventory, potion, bam, popio sam potion, ajde vidimo koje su sada šanse da se menju, mislim da se nisu promenile, ali verovatno će imati više sreće, idemo, bam, to normalno, gle, istina je, ljudi, videli ste, imam više sreće, znači, gle, dobio sam kukuruz odmah, da, gledajte ovo, bukvalno ima više sreće, dobio sam kukuruz i ovaj lešnik, šta je već, bam, opet lešnik, da, ovo je super, ne, ali nemam dovoljno para, ajde da pokupujem što više jaja, dok imam ovu sreću, pogledajte ovo, 5% je rarity, dobro, ajde, mora nekad i da slomi, nemam para ni za ovu, ovo jaje, idemo na ovo najgore jaje, ali dajte mi, brate, nešto dobro, kad bi dobio ovo od 1% sreća, mislim, šanse, tu bi bilo brutalno, ali nemam ni toliko, znači bukvalno ni toliko nemam trofeja, ali zato idemo da vidimo koje sam ja pets dobio najbolje. Idemo equip best pets, bam, pogledajte vi ovo, znači kida, znači imam ove acorns, da, i kokoška, normalno, znači mnogo dobre pets imam, mnogo bolje nego od početka kad sam imao 2 kučeta fazon, i to je to. Ljudi, pogledajte ovo, znači idemo u sledeći park na levelu 8, a to je bukvalno sledeća epizoda. Ako želite da odem u sledeći park, znači da pobegnem iz Tung parka i da idem u sledeći, vi napišite u komentarima da snijem još ovoga, a mi se vidimo u sledećoj epizodi. Ćao!